Jeste, komšije naše! Zdravo, komšija! Kako je komšija? Kako ste ti i tvoja žena Smilja krenuli? Pa ja, krenuli kod vas, brate, komšo Stole. A gdje ste vi krenuli? Pa krenuli kod tebe komšija. Jesmo. Kod nas? I šta ćemo sade? Ništa. Ma idemo kod vas, ona. Idemo kod vas. Nemoj, brate, komšija Stole, ajmo rađe kod vas. Evo, vaša je kuća tu i nama iza Vojkana Bunara. Meni nije daleko od tvoja kuća, je li tako Dobrilo? Nama nije daleko. Nije. Možemo mi kod vas, ajmo mi kod vas. Ama, Stole, nije to, nego, brate, ja i Smilja nešto razgovarali, čuli smo da ste kupili novi tepih. Pa rekao da vidimo, da zalijemo to, brate, kaj braća, kaj prijatelj. Jesi, kupli tepih. Tepih ko tepih, nema tu šta da se gleda, ajmo mi kod vas. Ma, mislili smo vidjeti samo kake boje. Juj, to, da vidiš kake to. Je boje, ne? Boje, da. Kake će bit boje. Šarenko pjeto, nema tu šta se gleda. Ajde, idemo mi kod nje Dobrila. Ajmo. Ej, Stole, stajne. Ej, a što ne pustiš ljude fino da idu kod nas, a mi ćemo kod njih sutra. Nemo ljudi da se vraćaju ispred naše kuće. Šta to pričaš? Ne vraćam ja nikog. Nije meni žao šoljce, kave i čaše rakice. Već je meni ovaj što je njima kući, možda bude neki belaj. Ma kaki belaj, Stojane, šta to pričaš ti? Nisam ja vama rekao! Nisam! Sa? Nisi kaki, belaj! Ma ja sad, kad sam krenuo kod vas, pogledam ja kroz prozor, vidim lisicu! Rado je! Džavole, bok te ubić! Lisicu, ja već u životu lisicu nisam vidio, to je ovolika lisica! Nemoj Stojane! Čude! Da, i kažem ja svojoj ženi Dobrili, hajde ženo, oblači se, obuvaj se, idemo da kažemo komšijama, gledam ja listu ta što ide ispod mog voćara, ide gore prema vašoj kući. Hajde ženo, rekao da im javimo, da žao mi da vam lista digne pilće i kokoš i to. De ti me rec komšija Stole, da se to tebi nije pričinilo? Šta? Lista! Lista! O, meni ne vjeruje, ti meni Rado, ja ne vjeruješ. Pa šta ti misliš, jel ti misliš da sam ja rođen u Pariz, pa znam ja šta je lisica? Nije pa mi ništa nismo čuli ni vidli, možda ona neđe na drugu stranu ošla. Da. Nismo, kopšnica ti čula, ali jesam ja i čuo i vidio. A ti nisi čuo, ja i čuo i vidio, ta što kopšnice prema tvojoj kući. Iz mog voćara ide samo gore i šunja prema tvojoj kući. Da, a šta je? Da. Aj ti Smiljo, malo nju zakaj. Sad odmah. Odmah, pa se vrn vamo. Oću. Ajde. A ti komšo, što ti ne ode sa svojom ženom Smiljom? Sad će nju Smilja malo zakat, pa će se ona vrniti loji, pa će mi ići kod vas na kavu. Jeste, i vi ćete naš novi tepik, aj ti kod nas, sad će biti kava. To pričaš ti to, žena, to pričaš ti. A bit će kave, komšu ima veći problema, kaka kava? Kaki sad problema, Stole, brate? Ja tebi nisam rekao, Stole. Pa nisi, pričaj. Ma nije problem samo u lisici. Nego? Ma ja kad sam vidio lisicu, krenem ja da uzem šešir. Da? Kad na drugom prozoru vidim ja krmaču od pere. Pernu krmaču vidiš? Da, provala tor i krenan iz moju plećinu dolje u tvoju luku. Ja znam da si ti dolje posadio kuruze. Boga mi, potraće ti sve kuruze. Sve! Izla, komšo Stole, da se sve stoke što ima u selu sjatlo kod mene dole luku, a? Jeste komšo, evo, tako mi ovoga lista, evo dva lista, tako je. Na, šta je komšo, ode ja dole vidi tu aj. Pernu krmaču. Aj. A nekim ćemo mi drugim putom popiti tu kavu. Kod vas. Dođite. Aj, živli i zdravi. Aj ti komšo, gledaj da tu krvaču da spasiš te sve kurze. Uj, što slaga čovjeka, kako smo mogo to reći? Šut ženo šta pričaš to. Pa ti znaš koliko sad sve košta, pa bolje da on nas ugosti nego da mi ugostimo njih. Ali kako si mogo čovjeku slagat za onu listu? Za listu? A kako drugačije da ih se riješimo? Kako? Ajde reci!
Pa ti znaš da bi oni popili kavu i da bi popili pol litre rakije. Ti znaš kakvi je komšar radija. Ono jes, ali opet. Jeste, on kad sjedne, on ne znam dok ne popije pol litre rakije. To takvi čovjek. Pa znam, ali ona krmača i pa ono i krmača, sve. Šta je? Šta su zila? Šta ti je? Ti nije dobro? Eno ga, Simeun. Šta Simeun? Simeun. Ode tebi i tvoja kava i tvoja rakija. Vid Bog, vid. Mm-hmm. Nema ništa ni od kave, ni od rakije. Jesto ga, Simeun, može popt rakije. More litru. More. Šta to bi dobrila? Šta se to čuje? Neščin da je ono tvoja ona lisca moje kokoši. Šta priča?